Sukob u Evropi je završen. Putin je dao svoj odgovor na odluke SAD i NATO, preko noći preformatirajući globalnu geopolitičku situaciju. U Beijingu je 4. februara potpisana zajednička izjava Ruske federacije i Narodne republike Kine o ulasku međunarodnih odnosa u novu eru i globalnom održivom razvoju. Ovo je fundamentalni dokument koji je, sudeći po kvalitetu teksta, pripreman više od mjesec dana. Verovatno da su se prve verzije pojavile čak pre nacrta ugovora između Ruske federacije i Sjedinjenih Američkih Država o garancijama bezbednosti. Veo je skinut, tajna je postala očigledna. Beskonačno kretanje ruskih trupa kao i zahtjevi za bezbednostnim garancijama od strane SAD i NATO postali su jasni. Zapad je dao traženi odgovor i dokumenti su zabeleženi, tako da bezbednost Rusije više nije njihov problem. Tu je Ruska federacija pozvana da pregovara o nekim sitnim pitanjima bez velike nade u uspeh. Zapad je do danas trijumfovao, Ukrajina se spremala za pobedu. I niko od njih nije posumljao da se uz njihovu pomoć odigrala jedna fantastična igra u dva poteza, u kojoj su oni svi bili kao pioni. Odigrali su dodeljene uloge upravo onako kako su očekivali u Kremlju. Rečeno je, rata neće biti, nisu verovali. Rečeno je, hoćemo samo garancije naše bezbednosti. Stalno su govorili kako će Rusija da napadne Ukrajinu. Rečeno im je, stanite. Ponovili su da će se nastaviti širenje NATO na istok, a da će Ukrajinu naoružati do zuba i tu postaviti NATO baze, tako da će rakete veoma brzo doći do Rusije. Ukrajina je toliko verovala u rat da je povećala svoju vojsku za 100.000 ljudi, počela da formira 25 brigada teritorijalne odbrane i partizanskih odreda. Zemlje NATO požurili su da ju pomogne novcem, oružjem, instruktorima, opremom. Projekti sankcija protiv ruske invazije maštani u raspaljenoj zapadnoj svesti premašili su najluđe očekivanja. Sve je potpalo pod sankcije. Putin, Lavrov, svi njihovi poznanici i poznanici njihovih poznanika odbili su da sertifikuju cev, odbili su da plate njihovu izgradnju. U tom žaru SWIFT je skoro isključen pre roka, a sve je nadmašila Victoria Nuland. Najavila je 18 opcija za sankcije. A 4. februara sve sankcije, svi napori SAD i NATO za zaštite Ukrajinu i prošire se na istok, sve je to izgubilo svaki smisao i nikakav značaj. Neće biti rata, neće biti širenja NATO, neće biti razmeštanja novih trupa, a Sjedinjene Države će brže bolje povući svoju vojsku, šta više svojom voljom. U Ukrajini neće biti snaga nikakvog saveza, jer sada je sve to potpuno besmisleno. Front konfrontacije pomerio se iz Evrope u azijsko-pacifički region. Tu je 4. februara počeo da se formira novi pol sveta. Njihove ideje su privlačne i snažne, njihovi principi su miroljubivi, teže razvoju i poštovanju drugih. Ne zahtevaju krvnu zakletvu za poštovanje ljudskih prava i slobodu pojedinaca da bira svoj pol. Narodi i države mogu da žive kako god hoće i niko ih ne poziva da napuste zakone i običaje svojih očeva. Mnogi bi mogli da izaberu ovaj put, posebno među zemljama u razvoju. Naravno, stari svet će sve ove ideje još preokrenuti. Kažu da su svi autoritarni režimi lažni, ali nekima će se svideti. Narodi koji su žudeli za poštovanjem, za slobodom da žive, ali ne u taboru demokratije i liberalizma, već po sopstvenoj volji. A ovo je velika opasnost za Zapad. Ako su se ranije plašili ekonomske moći Kine i vojne moći Rusije, sada će morati da se plaše i vrednosti koje ih ujedinjuju. Zapad ne može da prizna snagu novog saveza, inače će morati da prihvati kraj svoje hegemonije. Pitanje će se kao i uvek pokušati rešiti vojnom silom. Nije ni čudo što su žurili da povuku trupe iz Afganistana i na brzinu ugase regionalne vojne sukobe. Bilo im je potrebno hitno koncentrisanje snage protiv novih protivnika, Kine i Rusije. Zamajavali su zapadnjake, terali ih da igraju po tuđim pravilima, a sada će američke trupe same da napuste Evropu. Britanci će ih slediti. Tamo će se kretati i rakete srednjeg dometa i flota će otići. Nuklearno oružje će biti napušteno, jer Evropljani neće imati šta da štite. Da li će rotacioni bataljoni evropskih zemalja NATO ostati na Baltiku i Poljskoj, također je veoma veliko pitanje. Bez američkog kišobrana svako će razmišljati o sebi, a ne o članu 5 Vašingtonskog ugovora. U Ukrajini će verovatno biti najgore. Trupe treba nahraniti, napojiti i grejati bez pomoći NATO i neće moći još dugo. Da se teritorijalne formacije i partizani ne pobune, morat će da budu raspušteni svojim kućama. Zaboravit će na tranzit ruskog rasa. O kreditima Međunarodnog monetarnog fonda i drugim filantropima nema šta da se kaže. Neće im dati ni pare. Uostalom, sada je potrebno braniti Zapad ne u Evropi, već u Tihom okeanu.
Naravno da niko neće prihvatiti Ukrajinu u NATO i Evropski savez, možda će čak i zvanično odbiti, jer kome oni tamo trebaju? Sada im je važnije da sačuvaju mir i ne zadirkuju Rusiju. I sve to bez rata, ali samo uz reči istine i shvatanje onoga što se zapravo dogodilo. Unija Rusije i Kine.